Dobar dan, Milica Rajčević, dolazim iz sela Družetići, znači opština Gornji Milanovac. Imamo malu proizvodnju za preradu voća i povrća. Radimo veliki program proizvoda, svašta nešto tu imamo u programu. Da kažem, naš primarni proizvod su matični sokovi od raznih vrsta voća. Matične sokove izrađujemo tako što prirodno, odnosno pod presom, hidrauličnom presom cedimo voće, znači pod pritiskom, to voće potom ide u flaše i pasterizuje se i dobijamo potpuno prirodne matične sokove koje mogu da konzumiraju i male bebe i trudnice. I što kaže, imamo veoma veliki, da kažem, veoma veliki izbor mušterija, znači možemo da ih ponudimo od, da kažem, 7 do 77, što bi se reklo po naški. Naše selo je, da kažem, u jednom veoma lepom ambijentu živimo, znači nije totalno nezagađena prirodna sredina, u okviru od 50 km nemamo ni jedan zagađivač, odnosno neku fabriku koja bi zagadila naše proizvode, odnosno naše sirovine od kojih pravimo proizvode. To su naravno voće i povrće. Voće krećemo na primjer od jagode, zatim ide višnja, zatim ide kajsija, sve zavisi od sezone kako nam šta što kaže rodi. Mi se prema tome i upravljamo, jer ne možemo uvek mi birati šta ćemo, nećemo da se upravljamo prema tome, prema izboru tržišta, nego jednostavno prema našim sirovinama, iz razloga što želimo da ponudimo zdrave proizvode. Prema tome šta bude te godine, da kažem, od voća i povrća, to nudimo našim kupcima i to je potpuno zdravo, veoma malo tretirano, da možemo da obezbedimo zdrav proizvod. Mi lično se bavimo, recimo, proizvodnjom i našeg voća i povrća, ali uglavnom voća. Sve što ne proizvodimo na našem gazdinstvu, to, da kažem, pozajmljivamo, odnosno uzimamo od naših komšija, odnosno tu smo da sarađujemo i tako podržavamo jedni druge u svakakvim delatnostima. U našem kraju su jako razvijene, osim ove delatnosti kojima se mi bavimo, takođe i prerada, recimo, mlečnih proizvoda, onda potom stočarstvo, kao i poljoprivreda, i svi međusobno sarađujemo, što kaže, i podržavamo se i ostajemo tu da zajedno, što kaže, budemo u nekom zdravom životu i težimo ka zdravom životu, ka, što kaže, zdravlju našem, prvenstveno zdravlju i zdravlju naše dece, i što kaže, kroz neko vreme to će se sve pokazati kao neki pravi put, nadamo se. Eto, mi recimo lično, mi imamo pod našim zasadima hektar jabuke, 50 ari maline, imamo 20 ari krušaka i to je nešto što mi proizvodimo. Sve ostalo što uzimamo od voća, recimo višnju, kajsiju, to uzimamo od naših komšija, da kažem, tu ljudi pored nas koji zajedno žive, zajedno žive u istom selu, radimo sve to, bavimo se tim istim delatnostima. Pa za radnu snagu, uvek kada je potrebno dodatna neka radna, uglavnom radimo mi iz porodice, što kaže, preklapamo se. Nas, lično, suprug i ja, sve krva je tu u zajednici sa nama i imamo 4 dece. Naravno, deca su još uvek mala, ne mogu da pomažu, ali suprug i ja se uzajemno pomažemo, kao i sve krva koja uleće svaki put kada je to potrebno. Imamo, naravno, tu okolo ljudi, odnosno komšije, koji uvek su, što kaže, raspoloženi, da li u nekoj kompenzaciji, da li za, naravno, za dnevnicu, da pomognu, i odnosno uvek nekoga upozajmljujemo, što kaže, pozajmljujemo jedni druge na ne svakakve načine. Mislim, ovo nam nije samo primarna delatnost, želeli bi jednog dana da živimo od toga i težimo ka tome, ali snalazimo se još uvek i, što kaže, kroz vreme se sve to poboljšava, svake godine povećavamo i radnu snagu koja nam pomaže, svake godine povećavamo i izbor proizvoda i količinu proizvoda.
Što kaže, nadamo se da ćemo jednog dana i doći do nekoga već, što kaže, vrhunca, gdje ćemo moći da obezbedimo i neko sigurno tržište. Ovo je lepo i manifestacije i svašta nešto što kaže čovjek, sklopi razna poznanstva, možda i neke dođe do nekih poslova malo većih, ali i malo većih i malo manjih, sve to što kaže lepo, ali kada je sigurno tržište, to je nešto što je svima nama koji smo na selu, koji smo ostali da živimo na selu, da tu, da kažem, održavamo naše porodice, jako, jako potrebno. I što kaže, svima bi nam značilo ukoliko bi nam sutra bilo obezbeđeno tržište, gdje nećemo mi kao proizvođači razmišljati o tome kome i šta da već plasirati, nego jednostavno mi smo tu da proizvodimo, da dovedemo naš proizvod do perfekcije, a što kaže, samim tim da ti naši kupci budu sigurni i zadovoljni kupci. Eto, to je neka naša želja. Naravno, društvene mreže su nam za sada primarno tržište iz razloga što je ovo već dosta, pogotovo posle korone, dostigli smo taj neki nivo da smo, znači da kažem, na tom smo nekom nivou gdje najveći deo naših proizvoda ide preko društvenih mreža. Znači naše gazdinstvo radi kao gazdinstvo, ali radimo i preko raznih profila i tako dolazimo do naših kupaca. Bez obzira, svi smo se mi školovali možda za nešto, a završili smo na nekom drugom putu, ne bi to je uopšte to, bitno je da se kroz život bori, radi, sad sve zavisi koliko ko hoće u životu. Nebitno je ni čime se čovjek bavi, ali jednostavno uvek može da se zaradi i ukoliko si u tome istrajan, ukoliko, što kaže, kroz vrijeme gledaš da sam sebe, da kažem, dovedeš do neke perfekcije, što kaže, ukoliko i voliš taj posao koji radiš, a svakako ćeš ga zavoleti, jer to je, kad dođeš do krajnjeg cilja, to je neki human posao, iz razloga što znaš da neki dobar proizvod koji si napravio, ti upravo daješ nekome, odnosno dovodiš do nekoga kome je to stvarno potrebno. Da li je to, da li ću ja ovaj sok prodati nekome, možda nekom detetu, bebi, ili ću nekome možda prodati za lek, to je svakako neka, što kaže, dobra krajnja svrha. Naši kupci u većini slučajeva prepoznaju kvalitet naših proizvoda i oni ostaju nama verni, što kaže, kroz dugi niz godina. Mi lično radimo sa ovim već 4 godine, za to vrijeme smo zadržali veliki broj naših kupaca, što je nama sam pokazatelj da jednostavno idemo u nekom dobrom pravcu. Da vam kažem, mi vas željno očekujemo u našem selu Družetići, podno Suvobora, znači kad god budete imali priliku, svratite do nas da pogledate uslove u kojima mi proizvodimo naše zdrave proizvode i da pogledate naravno i druge proizvodnje u našem kraju, što kaže, tu smo, mi smo veoma gostoljubiv narod, znači svi, što kaže, jedva čekamo kada nam gosti dođu, ostavljamo sve, da li smo na njivi, da li smo u proizvodnji, mi ćemo sve poslove ostaviti, ugostiti vas i eto, šta da vam kažem, dobro nam došli. Ja se zovem Jovanović Zoran, dolazim sa juga Srbije, iz okolinu Leskovca. Imam jednu malu plantažu od 4 hektara aronije, 8.000 biljaka. Nalazi se u okolinu Lebana, na nadmorskoj visini od 800 metara. Čista priroda, bez zagađivača, u krugu od 20 km i više. Bavimo se već 4 godine, rasad je 4 godine star, počinjemo da proizvodimo sami, da pakujemo i tako dalje. Porodično se bavimo porodičnim biznisom. Sadnice smo nabavili u rasadniku sa certifikatima i tako dalje. U razradi smo certifikata da bi to bila čista prirodna proizvodnja. Imamo jednu malu hladnjačicu, porodični neki biznis, pakujemo sami, prerađujemo sami. A aronija je biljka koja je došla poreklom iz Sibira i iz Severne Amerike. Ima neki svoj posebni život, može da izdrži temperaturu minus 30 i više stepeni, a može da izdrži temperaturu i plus 30 i više stepeni, što znači da je neuništiva. Nije zahtevna u održavanju, ne zahteva neki ekstra tretman kao jabuke, kruške i ostale voće.
ne treba mnogo nege oko njoj, dovoljno je kositi travu, zalivati i održavati je u životu. Imam zalivanje kap po kap kad su sušne godine, pošto je to nadmorska visina velika, onda retka je zemlja, to je peta, šesta klasa zemlje, jer tako zahteva aronija, ne može u tvrdu i smolicu, šta ja znam, crnu zemlju, mora da se zaliva. Imamo kap po kap, imam bunar, imam vodu, zaliva se sve, prinosi da je prema godini, kakva je godina, tako je na, od bolesti ne napada je ništa, tako reći, osim rutave bube u cvetu. Iskreno rečeno, ja to ne špricam, niti ću špricati, niti špricam. Pušta jednostavno, priroda odradi svoje. Ima i za bubu, ima i za nas i tako dalje, tako da je čista priroda bez ičega, bez ikakvih otrova, bez išta dalje. Znači, 4-5 dana, može biti nedelju dana najviše, ali ne može ona toliko, to je grozd, kao zove, otprilike zove, ona može biti da u toku dana 3-4 tih polena čekića da opraši, pojede, zadovolji se time i onda ide dalje. I tako da, jednostavno, prosto rečeno, ima za njih, za prirodu, recimo za bube, a ima i za nas. Što se aronije tiče, jedna od najzdravijih biljaka koje ljudski organizam poznaje i koji koristi čovečanstvo za ishranu i za piti, za osvežavanje. Antioksidantna je najjača, najviše antioksidanata ima u njoj. I od svih ostalih biljaka, mislim, koji čovečanstvo koristi za ishranu, za piće. Zdrava je, čisti organizam, krvne sudove, bolesti neke sprečava i tako dalje. 12 vrsta tumora u početku, tako sam u literaturi pročitao, što je medicina i nauka dokazala, ali u početku, ne u stadijumu kad je već bolest rastala, nego u početku. Što znači da je jedna od najzdravijih biljaka u ljudskoj ishrani, koja se koristi u ljudskoj ishrani. Ja se bavim porodično, ja i supruga i deca, a kad treba radne snage za berbu, što ja znam, pošto je to brdovit kraj, ne može mašinski, mora se ručno bere, onda tu prijatelji pomažu, komšije, normalno, kao svuda u Srbiji, sezonska radna snaga i tako dalje i tako dalje. Pa snađemo se, snalazimo se, ima, snalazimo se. Za sad se još uvijek snalazimo, ali sve što više vreme odlazi, malo je teže. Berba je jedna od problematičnijih perioda, to je traje 2-3 nedelje. I u septembru se bere kad dostigne svoj vrhunac zrelosti, mora recimo da bude više od 20 okana zrelosti da ima da bi dostigla taj vrhunac antioksidanata, vitamina i tako dalje i tako dalje. Može ona da se bere i ranije, ali to je zeleno, to je, nije korisno. Beremo, sve zavisi od godine, od par tona pa do nekih 7-8 tona bobica. Oberemo i onda lagerujemo u jednu malu hladnjačicu, imamo hladnjaču. Od posta hladnjače vadimo taga, pere se, razmrzne se, opere se, ide kroz pasirku, onda ide u presu, iz prese ide u pasterizator, iz pasterizatora ide u flašu, zatvorimo i to je celokupna proizvodnja. Što znači, nema konzervansa, nema šećera, nema nikakve hemije, dorade, prerade. To što izađe iz bobice, to je u flaši i čista priroda. A ovo je rakija od aronije. To je moj proizvod. Prve godine kad je prorodilo, bilo je nešto malo oko jedne tone i onda smo rešili da ne damo, da ne prodajemo, da ne, šta ja znam, da se ne bavimo time, to je za naše potrebe. Nešto malo smo stavili da ispečem rakije, ono resto smo podelili prijateljima, familiji i tako dalje. Tako da, ovo je moj proizvod, čista rakija od aronije, bez vode. Vode ima normalno, ali bez hemija, bez ikakvih konzervanata i tako dalje. 50 stepeni je jaka, 4 godine je odležala u buretu. Pa reakcije, dobre, ko proba, kaže da je dobro, neobično, nikad nije probao, nema te ovo, ono, pričaju ljudi i tako dalje. Tako da ja sam zadovoljan sa reakcijom, ljudi sam zadovoljan, a za buduće ćemo vidjeti. Ali to nije, nećemo time da se bavimo, ovo je samo nešto malo tako za probu.
specifično će biti soka u. Ja znam, nadam se i znam sve da će to sve tako da ide sa kolena na kolena, jer tako smo se dogovorili sad. Za ubuduće, ne znamo šta nam sutrašnji dan donosi, ali za ubuduće vidjet ćemo. Tako smo se dogovorili. Da, nismo se dogovorili, da nismo, ne bi to radili. Prosto rečeno srpski. Svako vreme ima svoje breme. Stara srpska izreka, ko se kako snađe. Ako čovjek proizvodi nešto, recimo primjera radi moj primjer, i prodaje finalni proizvod, tu već ima neke malo budnice, ali polufabrikati da se prodaju, to već mora i količina, mora tu da se vidi koliko košta ovo, pa koliko košta proizvodnja, pa završno i tako dalje. Ali sve u svemu, ko se bavi ozbiljno, može komotno da se živi od poljoprivreda. Ovako, ja dolazim sa juga Srbije, Leskovac, Lebane, Medvelja, to je jedna južna pruga takozvana. Živnulo je u zadnje vreme, u zadnjih 7-8 godina je živnulo, kako je ranije bilo, sad je mnogo, mnogo bolje. I ja vas pozivam da dođete, da nas se posetite, da budete naši gosti, pa ćemo da vidimo okolinu, da upoznamo i Leskovačku okolinu, Lebansku, Medveđu, Sjarinsku banju, to je sve tu u krugu od 12-13 km gde je moja plantaža. Upoznat ćemo se, vidjet ćemo se i tako. Pa poljoprivreda je onako, zavisi od vremena, treba više ulaganja, ali možemo da dobijemo, mislim, kvalitetne rakije i proizvode, mislim, našim stilom, našim zalaganjem. Bitno je prvo rezivanje, zimsko rezivanje, ako dobro orežete, znači voćke, oni će dobro da se pokažu. I zavisi od vegetacije. Naprimjer, imamo 30 hektari pod zasadom kruške. To je količinski, ali ovako imamo 20 sari pod zasadom kajsije. Mislim, a kajsije vam, naprimjer, zavisi od godine. Zavisi vegetacija kakva je prošla zima. Pa treba da se prska, mislim, ono prihranjivanje je prvo bitnije, razumete. Da bi ovaj voćke svoje uticaje dobili, znači, na kvalitetu i ostalom. Lozu imamo pod manjim zasadima, ali u čokotima sad smo podmlađivali, pa to će biti za nekih 3-4 godine, razumete, prva verba. Pa formiraju se vinograde, mislim, uvek formiramo, na primjer, vinograde po zasađivanju, podmlađivanju. Imamo svoje ljude, par svojih ljudi, i onda imamo, na primjer, u nadnice ljudi koji dolaze, mislim, nadnice se plaća otprilike do 3000 dinara, i to je to, mislim, u današnjoj situaciji. S kruškom kupujemo krušku, razumete, kruška je ove godine slabije rodila, ali nađu se ovako, razumete, pošto smo mi poljoprivredno gazdinstvo, pa kompenziramo od nekog, razumete, nađemo. Rakija prvo mora da odstoje, razumete, da bi ona imala vrenje, razumete, ako hoćete pravu domaću rakiju. I onda, naprimjer, 2-3 nedjelje, zavisi od kojeg voća, i onda ide taj proces pečenja, razumete. Pa kod kruške, kruška mora prvo da se renda, razumete, a mi imamo neku drobilicu koja je srenda, naprimjer, kao kad kupus rendete, usitnimo je i onda stavimo do pola burete i onda se dodaje, znači, postepeno, tih 2-3 dana. Znači, kada počinje trenje da radi, znači mora senka svaka da se vidi, kad se senka vidi, e onda može da se peče ovaj rakija. Onda je po površini onako. E onda je, već razumete, sazrila je. Pa flašama punimo, mislim, kući. Imamo mašine koje same pune iz bureta, znači imamo, svaka rakija nam stoji u buretu od duda. Pa imamo bure od 200 litara, imamo i manje buradi, razumete, zavisi od ovaj, količine burade. Osjeća se razlika zato što ovaj dudovo bure daje tamniju boju, znači, razumete, kad odstaje 2-3 godine. A ima i u hrastovim buretom. Ali, mislim, ne gubi ništa to, samo taj ukus, zato što je ovo hrastovo bure, ovo je dudovo. U Belom Blatu, mislim, ima voćara dosta, pa sarađujemo jedno s drugima, ali i bave se ljudi, na primjer, trckarstvom, pošto je
podneblje malo trskavstvo, a i voćnjake imamo ovamo dole do Tisi. Trskavstvo vam je ovaj, krovove i to. Pa ide protest, na primjer, trska se seče zimi. Znači, zimi se seče, tada je sezona, tada je sazrela. I onda se preradi u neke snopove, kao što mi kažemo, ona se vezuje sa žicom. I onda ti snopovi se ređaju kao neke rakaše, mi to zovemo, to su kao kućice, razumete. I onda proces ide, traktor tovari, dva, tri čoveka i onda se to voze napolje iz bare i stavlja se, kako kažemo, u neke kupe. I onda s tih kupa to se prerađuje, prevezuje se. I to je proces za pokrivanje trska, razumete, na krovove. Taj snop se razvežu i onda se rastrese onako i onda se podbije. Imamo kao neke četke i onda te četke idu gore, ovaj, podbije se. Znači, trska je prirodni materijal. Znači, bolja izolacija, to se pre stavljalo, mislim, stari ljudi se stavljali ispod tavana, pa onda su lepili blato na nju, razumete, starinski zanati se prave od toga, ali sad se prave, na primjer, oni suncobrani. Trska može, na primjer, ako je dobro ugrađena, 100 godina da izdrži jedan krov, prirodni materijal. Videli ste ovaj mali deo, želim vam dobrodošlicu u belo blato, na naše imanje, pa ćemo se bolje upoznati, pa ćete vidjeti naše proizvode bolje. Hvala vam puno. Ja sam Jovanov Nataša, nalazimo se u Kočarevu, mi smo ovde sedmi put, sedma godina za redom u stvari. Mi imamo i mesaru u Zemunu i onda mnogi ljudi koji dođu ovde posle dođu i kod nas u mesaru, pazare i tako. Budala. Mala porodična firma, nije to ništa baš nešto veliko, ali imamo sve. Proizvodimo, pravimo domaću kobasicu, vrat, pečenicu, slaninu, pravimo čvarke, isto jako lepe imamo. Sve domaće, sve onako lepo dimljeno. Porodičan posao dug niz godina traje, radimo mama, tata, brat, moj suprug, pomažemo, tako svi smo familijarno uključeni. Deca su još mala, 4 i 2,5 godine, čim napune još malo više, da mogu da rade, što da ne. Pa imamo pečenicu, vrat, slaninu i kobasicu. Kobasica nam je najpoznatiji domaći proizvod. Sremska kobasica, ima roštilj kobasica, ima ovako manje suva, više suva, rebra, domaće butkice, sve. Čvarke pravimo isključivo na mleku. To je jedan specijalan proces, to je neka naša mala tajna, jel te? Pa ćemo je zadržati za sebe, ali možete da probate, pa ćete da vidite. Samo dim i bukova drva, znači ništa mi ne ubacujemo, ništa to nije specijalno. Nemamo nikakve smese, to je sve domaće, kobasica je od čistog mesa, ne postoji soja, ne postoji ništa, sve je domaće. Začini samo paprika, biber, so, najosnovniji začin. Budu prezadovoljni. Ljudi nas prepoznaju iz Kačareva, iz Turije i vraćaju se i traže samo našu preradu mesa Toškovići da se vrate da kupe ono što su kupili prošle nedelje u Turiji. Tako je.